tebe pustiti da ti tu snimaš, a ja ću ići penjati, ajde. Mogu ostati tu i mene snimati, kako je. A tu još niko nije prošao. Ono, ne znam da kako ti vidiš na tu kameru, a ono meni ne smeta, meni smeta dole nešto niže. Neko je došao u grad. Čujem ljudske glasove. Možeš tamo doći. Odavde se slabo vidi, ali dobra je.
sad je silazak.